Postavlja se pitanje da li je moguće da je posle toliko godina, 30 godina je prošlo od ovog uvodnog događaja za sudbinu Srba u Bosni i Hercegovini, odnosno konkretno govorimo sad o Tuzlanskom kraju, da se i dalje postavlja pitanje šta je bilo istina. Da li je moguće da mi ne znamo ili ne možemo ili u današnjem svetu nema uslova u kojima se istinom može nešto dokazati i odbraniti? Da li je medijski rat nešto gde smo mi unapred razoružani, jer ne znamo, ne umemo i nećemo da lažemo? I da li je moguće da se, kad je u pitanju Tuzla, sve što je privid, podvala, negira i dan danas i džaba činjenice, džaba argumenti, podaci, uz podršku belosvetskog i ostalog propagandnog aparata, stvari stoje gde jesu i mi ako ne budemo uradili ovo što smo mi pokušali ovom knjigom, verovatno smo dovedeni u poziciju da se pitamo šta će sutra biti sa nama.